Kakav je bio? Ovdje! Ne, još jedan korak. Drugom nogom. O, propada, polako. O, se pas. O, to mora propada. O, daj tu! Daj sili! O! Liče! Ajde, idemo rupu te ugrijati. Dobro! Brate moj, oni hitni se za psihijatrik da vrši. Ajde, idemo u rupu. Idemo u rupu. Garću! Ajde, komentar. Uvaljaj se u snijeg, onaj Survivor što je bio na Discoveryu, ode u ledene more i onda se uvalja u snijeg. Ajde, idemo u rupu te ugrijati, ajmo. Ajde, idemo u rupu te ugrijati. Boga si! Garću! Hoću, neću ne skužit. Neću skužit. Evo ti treba. Kakav! Ja stvarno. Mobitel se treba tamo. Nemo me jeba. Jak nije. Ne zajebao se.